Večeras slušajte. Radio Teatar. Raznih čuda biva u svetu, a naša je zemlja, kao što mnogi vele, plodna čudima u tolikoj meri da već više i čuda nisu čudo. Kod nas ima ljudi na vrlo velikim položajima koji ništa ne misle, a u naknadu za to, ili možda iz drugih razloga, počeo je razmišljati jedan običan seljački vo. Bog će znati šta je bilo da se taj genijalni prav odvaži na tako drsko preduzeće, mišljenje. Jer se dosad dokazalo da se od tog nesrećnog zanata u Srbiji samo moglo imati štete. Na kraju krajeva, šta se nas tiče što je vo u Srbiji preuzeo napušten zanat od ljudi, a može biti da je baš počeo misliti po nekom prirodnom nagonu? Pa kakav je to vo? Običan vo koji vuče kola, pase travu, liže so, preživa i riče. Zove se Sivonja. Evo kad je počeo misliti. Jednog dana njegov gazda ukoška u kola njega i njegovog druga Galonju. Natovari na kola neke pokradene vrljike i otera u grad da proda. Prodao gazda vrljike još čim je naišao na prve gradske kuće, uzeo pare, pa veseo uđe u jednu malu mehanicu da se potkrepi kao čovek s kojom rakiju. Reko ti jaku, milo je da boljega čoveka od Srbina na kugli nema. Nema, moj kume, ama pozno bi ti čoveka od našega roda među 1000. Pa baš među tolikima da ga vidiš. Je li, a kako, a? No, samo dok pogledam kako ide. Glavu podigo, prsa isturio, korak mu krupan, a lak. Činiti se zemlji onoj milo što je gazi, pa se u pamu pretvorila da mu mekša buda. Podskakuje ti moje srpče, a sve u njega upiljilo, pa očiju ne skida. I bre, lep li je, sve mu pevalo. A on se Lola brkom osmehuja, na jedno oko zaškiljio. A što ne gleda lepo, nego se krivi, a? Ma spaso je. Tuga mu je i pogledati onu bruku što mu ni do kolena nije. Ne da ti se tuđina pogledati, a da te lepo muka obuzme kad ga vidiš onako zgurenoga i skvrčena. A zar su baš svi tako nakaradni, a? Nema ti, moj kume, tu čoveka da valja. Sve u gursuzi, lopovi, gola grdoba. Čime se ponose ovaj moj gazda i ostali Srbi. Slušam tako nekad kad moj gazda Miloje i kumu Spasoje razgovaraju. Ponose se otadžbinom. Ponose se što im je milostiva sudbina dodelila da se rode ovde, u Srbiji. Ama toliko trube da su Srbi, da se i volus muči. Čuješ li ti ovo, Galonja, brate? Galonja! O, Galonja! Galonja, koji je i inače među volovima poznat kao priglup, nije posmatrao ništa, već sa svom ozbiljnošću pristupi ručku, najede se dobro, muknu malo od zadovoljstva, pa onda prileže i u slatko dremanje poče preživati. Ništa ga se ne tiču raznovrsni ljudi koji mimo njega vrve na sve strane. On mirno drema i preživa. Šteta te nije čovek kako ima dispozicije za visoku karijeru. Ja zadremo malo. Slušaj me,
Da li bi ti rekao nekad nekom švapskom volu? Šta ti hoćeš, ja sam srpski vo. Moja je otadžbina ponosna, zemlja Srbija. Tu su grobovi predaka moji, a? Bože, sačuvaj. Eto, a ovi se time ponose. Koji bre? Ti mi, rekao bi, opet došlo one lude krave. Ma kakve lude krave? Vidiš da pritisla muka, da ne mogu da dišem. Pusti me, more, da se odmorim. Ne nadaše se Turčin jadu i belaju kad na Kosovo krenu. Ama se Srbi ne uplaši. Nema kume straha onamo gde je Obilić. Nema kume. Leti junaka no Sokopa pravo pade u šator Murad. A ovaj ciknu pa poskoči. Ama se izbekeljio, ama oči iskolačio, pa onako debeo na kolena pao. Da. A suze mu od straha na oči udarile. Kad stade da moli Obilića, pa ko žena zapomaže i cvili. Al ne prašta naš Miloš nekad. Ma jok, more i ne treba. Nego odmah nožem pod grudce. A ovamo se kume u polju junaci razigrali. Rekao bi, ne seku se, nego u kolu igraju. Turci pobacaše sablje dimiski i atagane, pa bez. Zapleli onim nožicama, sve se sapliću, pa nose mu blato. Milina ti da gledaš, a živeli kume. A car Lazar ne sedi kod carevi što čine, ne izmiče se on, moj brajko. Nego jurno kroz ono polje, pa se s Turčinom seče. Konj mu lep, velik, visok. Turci lazi, ni koleno ne mogu da dovate. Aj, živeli. Taj se konj nekako nezgodno spotač. Samo ostavi sad konja, šta si se za njega uvati oko tete, za materine suknje. Zar moji stari nisu još i tad vukli vojsci ranu i ratne potrebe? Da nas nije bilo. Ustanak lepa je to i plemenita stvar. Ali koji je dizo ustanak? Zar ovi naduveni šupljoglavci? Eto i moj se gazda hvali što je njegov predak poginuo u tom ratu. Njegov je deda i pradeda poginuo da bi moj gazda kao njegov potomak mogao biti slobodan. A gledaj šta se radi u toj slobodi. Ukrade tuđe vrljike, sedne na kola, pa ja vučem i njega i vrljike, a on na kolima spava. Sad je prodao vrljike, pije rakiju i ne radi ništa. Šta ti to sad smeta? Smeta mi! Nepravda! Rinta i tegli, a niko te ne zarezuje ni za suvu šljivu. I zbog toga toliko galamiš. Jest. Mučeš i ričeš, sva se zemlja trese. Nije nego ću da se napasem, pa da muhnem od zadovoljstva i da zadremam kao ti. Ja, Boga mi, uz dremku uvek bolje preživam. Oj, kako da preživam. Kad mi se svaka žilica zatrese, kad ih slušam, kako se ko čopere. A ti lepo možeš na otavu, pa da vidiš kako se živi. Malko vodice, malko travice. Jel? Ma, ni trave nema za nas volove. Dok se malo odvadi za magarce, malo za koze, pa i guske očerupaju pomalo. Moj galonja. Srce mi zaplače i dođe mi da puknem od jeda kad vidim ovu dvojicu badavadžija kako jedu i piju.
Sve u 16. Tako je od kako je sveta i ve. A jel? Gazda tuče, a vo vuče. Dive se nekom brkatom Marku. Pa i onaj vodeničarov mačor ovolike brčetine ima, ali ga ne dižu nebesa. Bravo, kaži, kume, bil mogo Englez? Ili Švaba, jel možda Turčin nakog junaka da ima? Vala ne bi, kume. Jel bi u Blederi Švaba mogao da nosi bundu od Sure Medvedine i Samur Kalpak? Ne bi, kume. Ama pojela bi ga ona medveđa bunda, pa bi ga onako neuranjenog srnom zemljom sastavila. A još treba moj Brajko da drži jednom rukom novku sabljetinu, a drugom buzdovan šestoperac, pa da razgoni Turke na buljuke. More, ja na leđima nosim po 10 vreća, pa me ne sastaviše sa zemljom, a još kola vučem, a nikome nije u pesmu napisano. Ma ne budali, brate. Ko je još čuo da se volu uz gusle pripeva? Dede, a što da mi ne pripevaju? Lep sam, krupan, rogat, repat. Ama vo je vo. Nije volu od Boga da se junači i da caruje. A jeste, misliš za Miloja i za ovog tvog Spasoja. Pazi samo kako se junače i ponose. Kažu, njihovi stari su 500 godina robovali. Naš rod pati i robuje i do dana današnjeg, pa ne udaramo to na sva zvona. Vala se mnogo za onih 500 godina propatilo i preko glave preturilo, kume. A da li bi drugi narod koji to izdržao? Teško, kume, teško. Seme bi im se bre zatrlo. Yes. A nas eto mučiše, na koljena bijaše, klaše, al Srbi stišo. Stišo, kume. Ama i nas su klali i Srbi i Turci. Pekli i na kakve nas još muke nisu udarali. A? More, Simonja, tebe će prvog za guš. Samo se ti tvojski ludiraj. Bolje se umiri pa glavu u jaram. To svaki vo. A ne da raspredaš Markove korake. Ama kako ću se umiriti? Kako ću se umiriti? Evo slušam. Eto ih slušam opet, pa me sve žigne nešto. Ponose se verom, a ne veruju ni u šta. Kako da živim, a da ne znam da se ko čovjek prekrstim, pa sveca da pomenem, ponu ikonu Svetog Luke da ne poljubim. Vam posla, kum. Eto ga, kune se poštenju. A noćas pokro vrljike, danas prodo i eto gde za te pare pije. Pa zar nije naš rod bolji od svi u njih? Ostavi se ćorava posla. A? Ne možeš ti vola s ljudima ravnati. Drugo je to. A zašto? Pa i ne mogu. Eto ja nisam nikog ubio. Aha, more si umalo gazdinog sina jedared pregazio. Ali eto, ja nisam ništa ukrao. Načuk da voliš da brkneš gubicu konjima u zobnicu. Pusti ti sad i zob i seno, vidiš da o krupnom govorimo. Dobro, ako sam kad malko i uzeo, nisam poaro državnu kasu ili nekog otpustio iz državne službe, ni kriva ni dužna. Ja, jel ne daj Bože, nisam apsio nevine ljude ili davo lažno obećanja. A da kome ide i daješ? Niti si odbornik, niti kmet, niti te ko u kakvoj bolujskoj skupštini birao za poslanika. Ako me nije birao, ono ne znači da me neće birati. Kako to? Dok se ovako mislim, dođe mi u pamet. Ej,
da i mi volovi sebi mesto pod suncem nađe. Pogledaj, Galonja, brate, ovu nepravdu. A da te naše zasluge za otadžbinu niko ne priznaje, Galonja, nego ako oni nas ne poštuju, onda da mi sami sebi državicu napravimo, pa da se u njoj baškarimo kako nam je ćef. Pa kud će volovi državu da naprave? Gde toga još ima? Ako i nema, bit će. Eto u nas. Što ne biva, ne biva. Gde ćemo se mi u takve poslove hvatati kad niti znamo pisati, niti čitati, nego samo mučemo po vas dan i ličemo. More, ne znaju ti oni, ni Miloje, ni Spasoje, ni za knjigu, ni za nauku. Mani se ti toga, moj sivonja. Nego gledaj, volovska posla da ne dobiješ opet po grbači. Eto ti ga sad opet. More, isti si ti ko onaj tvoj gazda. Kakav gazda, takvi volovi. A šta nam, more, fali? Sredina i krajevi, eto šta vam fali. Niti je u vas kuraži. Niste, da kažem, onako da smete, da potegnete. Eto taj tvoj Spasoje, ko vezana vreća, samo klima glavom i potvrđuje. Kad ga kmet pritegne, more, priznao bi da nije čovjek, nego petlić. Kad bi ga vlast priterala, a ovamo tebe bičem, pa se prsi, pa se širi. Šta veli? Lako ću ja s volom na kraj da izađem, ako ne mogu s onima gore da se nosim. Jel to veli? Jeste. Gazda mi je, pa eto, istrpi se. Seno me rani. More, i tvoj Miloje zna da ošine bičem dobro. Pa zna da ošine on, ali ja se ritam, a ti, brate, ni da rikneš ne smeš, nego trpiš udarce ni kriv ni dužan. Mene barem nikad ne tovare onoliko. Jel? A ti taljige jedva vučeš. Upali ti papci u blato, pa ne može se dalje, jel da? Stenje jadni Galonja, upinje se jadni Galonja da se izvuče i sve se bolje glibi. Glibi! A gazda ne silazi da pomogne, nego ozgo šiba posred leđa. More, moj Spasoje mene barem rani, a tebi onaj u Ursus i na tome zaki. Ako ćemo tako, ja u lepšoj štali živim, a ti si eto miran, a ti si eto zadovoljan u tom tvom čumezu, jeste? Meni je gazda bar lepše krave doveo. Da znaš kako je šaruljicu onomad na vašaru kupio. Nije lepša od moje cvete, što je moj gazda nabavio. Kad je pogledaš, zaboraviš na svaku muku. Evo nama i gazda Markovog Vranca. Zdravo, da ste, braćo volovi. Dobro nam došao, konjski prijatelju. Čisto se obradovah kad vas vide. Svrati moj gazda pokadu ovu mehanu, a mene ispred ostavi pa dreždim po vas dan. Dosadi se, brate, i konju, a? Bogu hvala da ste tu. U razgovoru kažu, vreme odmiče. A evo i mi eto prekraćujemo dan. Nego što ste se, braćo, tako razgalamili, od pola varoši vas čujem gde ričete. Ama učim Galonju kako bedu da zbacimo s grbače, pa da se nauživamo da ove naše gazde izelice ne dvorimo više, nego svoji volovi da budemo u svojoj državi. A on se prepao, pa se uzjogunio. A kako to mi državu da načinimo? Eto kako, lepo. Da se skupi nas viđenih, eto ti kao konjski poslanik, mi kao volovski, pa i da i druge dozovemo, što jaraca, što ovnova, ko gusana, petlića, malo krmaka, pa ajde. Ne prestaje da budali. Ma gde će Mara zbor da drži kad se ni u šta ne razumije? Ama ni gazde nemaju ni dana škole, pa se to svuda guraju, u svaki se zanat razumeju. Aha. I meni se tako čini.
Pomoz Bog! O, dobro nam došao. Daj vamo još jednu za gazda Marka. Ajde da popiječemo. Ja baš sad iz Palanke dođo, pa rekao da se podmori malo, da proplaknem gušicu, pa opet put za uši. A šta je novo u Palanci? Eto, onaj mali Mladenov otvorio dućan. Dućan? Bakalin postao. Bakalin, trice i kućine, ko da ga ne znam. Pravo kažeš. Naređao 2-3 panice, šiše gasa, okus soli, pa se načinio trgovac. A šta vam pa smetaju? Neka radi čovjek lepo svoj posao, nikom u oči valjda ne brka. Ma ne mogu da gledam da mi se tu svaka šuša pravi nešto. Namnožilo se ti žutokljunaca da se ne može od njih disati. Trgovci bez espapa misle da sve umeju. Nemoj tako. Treba, moj brajko, mnogo tu. Da si vispren pa udaran pa čvrsta ruka i bistra glava. O, jes. Nego da hoće gazda Miloja da pitaju, bolje bi prošli. Eto kako nagrdiše Bakalina. A tako se isto i u terzijski, u lekarski, u piljundžijski, u Bog te pita kakav još zanat razumeju. A gde si ti vidio da neki vo ili konj uči kokošku kako se nose jaja? Jesi li vidio? More, lepo veli ovaj Sivonja. Oči mi se tek sad otvoriše. I niko im nije dobar, niko. Svakom bi čorbu da zaprže. Nego ljudi, ne miriše mi najlepše onaj naš učar. Boga mi on nit smrdi, nit miriše. A to što se tebi, gazda Miloje, ne sviđa, to je što bazdi iz njega rakiještina. Ne grešite duše ljudima, nije loš čovek, šaldžija, da pukne čovek od smeja pored njega. Nije loš. Kako da nije loš? Kad po vascelu noć igra karte u kafani, naliva se, pa onakav izbljuvan, sutra decu uči. Uči, da bome, ali sve naopako. Eto čuje moga maloga kad se preslišava. Ovca nije ovca, nego kaže nekakva imenica. Pa tako možda treba. Ama kume moje dete, pa šta mi učiniš od deteta u školi? Mora se tako, kume, mora se. Uzbunjuju nam decu, pa pored oke škole neće znati da guska nema griju, šta jede konj, a ni da ćuran nema rogove, već jarci i bikovi, nego da meni daju decu. Ma svi bi doktori, inženjeri izlazili dok trepneš, znaš. Bukvar nisu mirisali, a znaju učitelja da ocene i kaštiguju. Nećete mi verovati da se i u poeziju kad dadu. More, i ti si malo preteo da te u pesme meću. A boga mi su moje stare uz gusle pevali. Eto ništa ne znaju. Niti šta rade. A svakog bi da poduče, da gazduju. A imaju i državu i građanska prava. A šta su mu to građanska prava? Ama jednostavna stvar, prosta računica. De, baš bi i ja da čujem. Kad im policija naredi da za nekog glasaju, oni glasaju. U tome je cela nauka. Ja opet ne razumem. Tako i mi možemo muknuti za. Ček da probam ja da zaržem. Eto, neki neverni galonja vidi da i mi možemo tako. Polako, aman, braćo. Nije to tek samo vikni pa gotova stvar. Kako ćete, kad čitabu ne zna? Pa ni ljudi ne znaju čitabu, a opet bi svi da budu vlast i da sude bez čitabe. Možda možemo i mi bez tih knjiga i artija da prođemo. Gde da se sad pod stare dane time bakćemo i glavu lupa? Ništa nam i ne treba, ništa. Ako i ne znamo zakon, mi volovi i konji bar za red znamo. Zna se ko je ko
I čiji je šta posao? I da li vi videste neka ćurana ili patka da mu se dvorište omalilo, a? Pa rešio na laninu da se nakantari da čuva ovce mesto lundova, a? Ja bome nisam čuo da je to biva. Nisi čuo. Ako dovi, eto, biva. Rešio gazda Miloje da se u politiku da ga za odbornika biraju. Ej, vlast da bude. Šta li su se sad opet tako razgalamili? Šta li su se razgalamili? Nisu bolji od malo. Treba i odbornika da izaberemo. Pa šta si se ti oko toga tako uzvrpoljio? Bili su, ja se mislim, nešto i gazda Toma, i Mitar, i Radoje. I ne znam koga bismo sad stavili. A ima kume hoće to da brine, što da mi lupamo glavu? Ma kako što, pa valjda se i mi nešto pitamo. I što li su svi oni bolji od nas? Pa eto da govori narod, biđeniji ljudi. A šta sam ja? Da sam ja ološ, valjda? Miloje, kud si ti to namerio? Pa eto, kaže, kad mogu svi, a što da se ne okušam i ja? Da pa ta listu rakiju. Polako, daleko ti odmah. Svi se tu toko vatali da poigraju, svi! A tebe izgleda dobro zasvrbeli opalci. Pa i što da mene zasvrbe? A zar se ne sjećate kad smo mlađi bili? Što? Devojke se izutnu iz kože da se do mene uvate. To je. Ja kolo pove, ono se vije. Ja prepličem onako sitno, a sve u mene blene. Jes, kume, ali ovo je drugo sad. A što je ovo drugo? Što? Da, ima i neko pogodniji od tebe, Miloje. A šta meni fali da nisam šugav, a je? Kome, pa mnogo tu treba, mnogo, brate. Ko će tebe da pogura, da te kandiduje? Ma ko će njega da glasa? Ima ljudi, hvala Bogu. Kažeš reč dve, obećaš po nešto, ovome ćeš rešiti kakav spor, onome ćeš uraka da udomiš. Ama, pogledaj samo ovo naše mesto, bre, svašta se priča, kume. Ko priča da on... Evo, pazi, sinoć u kafani, Osogazda Milani. Veli, zavadiste se, on tebi reč, a ti njega punim bardakom, bup, posred čela. Vezo mu se da Boga jezik tako pogan. A jedan se, kume, žali da su mu tvoje ovce svu detelinu obrstile. More začepit će Miloje njima pogane gubice. Teško, kume, teško, kad se razgalame, ne možda im daš dževa, pa... Ama će Miloje da im doaka. Miloje! Ovoga zaplašiš, onoga malo pritegneš, jednog malo opet po ramenu potapšiš, pa se ko ljudi navodite. More i meni si, Miloje, jednom na meri zakinuo, kad sam ono od tebe brašno pazario. Da me tapkaš do sledećeg Božića, carsku krunu da mi obećaš, ne mogu da ti zaboravim što me namagarči. Pa i ako jesam malo zakinuo, a ti si sutra drugome podvalio, pa kvit. Eto, takav vam je njihov zakon. Ama, ako je takav, bolje nam je bez njega. Slušaj samo moga gazdu, slušaj. Zanao se pa već dogurao do predsjednika opštine. Kako koju čašu nategne, sve se za klasu penje. Eto ja, srećki načelnik, Miloje Spasić, narodni poslanik. Dok dan se hilači, vidi, eto ti ga u ministarskom fijakiru se kroz grad vozi. Svetina se slegla na ulicu, na prste se izdižu da mi lice vide. Graja, cika, pozdravi, a ja se ubibio, pa tek malko krajem usana osmejnem i glavom kao krivne. Miloje, popiti ta rakija razumna čisto. Šta meni rakija? Međa,
Daj još ovamo, ma donesi svima neka piju ko šta hoće, da se vidi kako milo je ministru. Rekoh li vam ja šta će biti? I da li sad vidite šta je i kako? Jel vidite? Pa nije tu velika mudrost ni muka, i bez zakone i nauke, pa smo od ovakvi bolji, bolji. Vidim, Simonja, da si mudra volina. Znači, pristajete. Pa da pristanemo. Pa da se udružimo. Mi, volovi, konji, jarci, ovnovi, magarci i ostala stoka, pa da se za našu stvar izborimo i savez načinimo. Da se uortačujemo, a? More, pitajte vi šta vam milo. Od egavanja da prodrema. Vidim ja da tu nisu čista... More, idi, more, takvi nam nisu ni potrebni. Idi. A šta nam sad treba? Baš ništa. Ništa. Samo da upitamo druge da li se slažu. Evo ga dolazi Sivac. Evo ga dolazi Sivac. Ajde da pitamo njega. Da pitamo. Sivče, brale, da li bi se ti sa svom stokom udružio, a? Da se gazda mučitelja rešimo, pa da živimo ko bubrezi u loju. Bili? Drage volje, dotimalo mi ovo rintanje. Vikni ovna, eno ga pase na susednoj livadi. Jeste, dobro je. Ohoj, Lejo, hoćeš li da nam se pridružiš nama svima, da iz tuđih ruku se otimamo i da svoje gazde budemo? Niste od mene, pa ako vi tako velite, ja sam uz vas. Dobro. Eto, a gde smo mi, konji? Pa vi volovi, pa magarci i ovnovi, a? Ima toga. Tu ćemo lako i jarce, i guske, i čurane da okupimo, a? Blejo, vikni te i one pernate. Ajde. Ovamo. Eto, zbor smo načinili. Šta još valja da se čini? Braćo, ostade nam još da vođu izaberemo. Ako bi to moglo da bude... Pa, eto, neko onako mudar da nas savetuje i čvrst. Čvrst? Da ne popušta lako. Da bude mudar čovek. Samo da čuti i misli. Pa da mu bude onako čelo. Onako namršteno. Ozbiljan. Što se mene tiče, ja bih za takvim mudrim vođom išla dok ne traje. Svi ćemo, svi za njim dok nas traje. Ima li u nas takvih? Ima mudrih glava, puno ima. A treba da bude onako naočit, ovako. Kako naočit? Pa recimo, eto ja. Ono, nije da i ja nisam na oči. Ma ne kažem, nije da nisi, nije. Ali eto u mene su veliki rogovi, A moji su duži, pa zakrivljeni, a oštri. A meni su najduže ušli. Meni je gušći rep. Rep mi je gušći. A u mene su lepše su mi šare, a ti si, Vranče, crn ko nečastivi, ko džavo. Moje je runo najgušće. Ja sam najbolji štimaren, dlaka mi je najsjajnija. A vidi moje šare. Rekoh li ja da vi nemate pameti? Eto se iz živina po dvorištima od vaše dreke uzvitala. Perja na sve strane. Ljubim ruke. Pomoć Bog raduje. Pomoć Bog raduje. Bog ti pomogo, stari. Izvoli, uzmi. Hvala.
Bog te blagoslovio. Dobar dan, Učo. Pomoz Bog, Učo. Pomoz Bog. Baš mi krv u žilama plemenita i ništa drugo. Prosta. Mi smo mirni i valjani ljudi, verni smo i poslušni svome kmetu. A što ti smeješ, a? Dakle, mi smo ti ovdje mirni i valjani ljudi, Učo. Ali iz okoline dolaze vamo svakojaki probisvetite nas kvare i uče zlu. Jel je odakle si ti? Saluto iz daleke zemlje Srbije. Slušao sam ja o toj čuvenoj zemlji. Da bi se raspoznavao svaki naš građanin od ostalih, kmet juče izdao naredbu da svi ovdašnji građani idu pred opštinski sud, gde će svakom udariti žig na čelo. Eto, zato se narod iskupio da se dogovorimo šta ćemo raditi. Pa šta mislite da radite? Kako šta mislimo? Vidjet ćeš ti naše junaštvo, nema naše kuražina eko. Prošao si svet, siguran da većih junaka nisi vidio. Došlo je vreme da se pokažemo ko vredi, a ko ne. A ne da se svaka rđa razleti junaštvom. Dopušta da ga jaše. Pa to se kod nas smatra za počast koji se retko ko udostoji. To je usluga otadžbini, koju ne može i ne ume svaki narod. Znamo mi naše vrline. To je prvak u građanstvu, mlad čovek, ali mnogo obećava. U svoje mlado doba dočekao je da ga i sam kmet već 3 puta do sad jahao i ostekao je više popularnosti nego iko do sad. Možda će njega izabrati. Više nego sigurno, jer ovo što je do sad kandidata, sve su stariji i posle toga i vreme ih već pregadio. A ovoga juče kmet projahao. Tako je. Mene su istina često jahali naše velikodostojnici još pre 10 godina i udarali bičem, pa nisam ja ukao. Ali opet može biti da ima još zaslužnijih ljudi. Živeo! Tako je! Živeo! Hvala vam, braćo, hvala na ovakvoj počasti koju mi ukazaste. Vaše nade koji su uložene u mene suviše su laskave. Hvala, braćo. Teško je rukovoditi narodnim željama ovako važne dane, ali ja ću uložiti sve svoje sile da poverenje vaše opravdam, da vas svuda iskreno zastupam i da svoj ugled i dalje visoko održim. Hvala, braćo. Hvala na izboru. Nemojte. A sada, braćo, dozvolite da s ovoga mesta progovorim nekoliko reči o važnom događaju koji sledi. Nije lako pretrpeti muke i bolove koji nas očekuju. Nije lako izdržati da se vrelim gvožđem stavi žig na čelo. Jest, to su muke koje ne može svaki podneti. Neka kukavice drhte i blede od straha, ali mi ni za trenutak ne smemo zaboraviti da smo potomci vrlih predaka, da kroz naše žile teče plemenita junačka krv naših djedova, onih vitezova što ni zubom ne škrgnuše umirući za slobodu. Živeo! I dobro njihovih potomaka. Živeo! Nistavne su ove muke prema onim mukama, pa zar da se mi pokažemo trulim i kukavičkim kolenom sada u svakom dobru i izobilju. Svaki pravi rodoljub, svaki koji želi da se plemene obruka pred svetom, podneće bol junački, muški. Hvala, sažurim.
Kmet me čeka, da me jatne. Kmet. Beco, meni je teško i skoro ću umreti. Ali mi se čini da je bolje ne dopustiti takvu sramotu. Meni je 100 godina i živeo sam bez toga. Pa za sada da mi na ovu sedu iznemoglu glavu udare žig ropski. Dole s tom matorom mrđom! Dole s njim! Matora! Mesto da mlađe uraži! Ej, ja sam vas okupio i mene ima da slušate, silom ili silom. Mene... Ja se jedno gazda rešim, sad i tebe na grbači treba da teglim. Niko drugi nego ja, neće ovdje da podržete. Ima mene da slušate, kažem, milom ili silom. Ama, snima ga cisane ljubine. Neće valjda vola da tvore. Neće. Ama, urazumite se, umirite se. Evo idu gazde, svaki sa motkom u ruci. Pomamila se marva, patinu traži. Patinom vamo! Udri! Juču, po besleri, stali! Živa besle! Krštamo, negdje! Rekao li vam ja da će debeo Belaj od vaše motorije da izađe? Da ću i ja napraviti Boga da nastradam zbog vas. Krštamo, ne daj! Eto ti pustite da se napasio, da se odmaraju, da uživaju. Bitmonevi na mislenim glava po besneli. Ne treba Boga mi to da se ispreže, jer prikreši, verbaši Bog. Pa ne misliš, čim? Popustiš, oni od večarenja popujaju i podivljaju. Eto ne vuče krug 2 dana, pa mu odmah dođu neke bube u glavu. Neće više ovaj moj sin me opovaj. More Galonja će meni da plati i tek tako. Udri me, udri! Juču! Nego ljudi, ajde da prežemo ovu stoku pa idemo. Aj sirovanja sunce li ti žarko. Joj. Bog će ga znati zašto su se ovi genijalni bravovi odvažili na tako drsko preduzeće, kad se pokazalo da se od toga može samo štetovati. Nego, na kraju krajeva, šta se nas tiče što su volovi magarci preuzeli zanad napušten od ljudi? Nek misle oni ako im se sviđa, pa šta bude. Aj, Sivan, sunce letiš, Marko. A zar onda nismo ja i moj rod bolji od svih njih? Majka me otelila, pa su mi odmah zli ljudi i mleko majčino oduzimali. A Bog je travu tek valjda stvorio za nas, volove, a ne za ljude. Pa nam i nju otimaju. A mi ipak, pored tolikih udaraca, vučemo ljudima kola, oremo im, hranimo ih hlebom. Pa ipak niko ne priznaje te naše zasluge za otadžbinu. Vo obori glavu i kao da se nešto zabrinu, diže opet glavu, naviše šmrknu ljutito na nos i izgledaše kao da se nečega važnog prisjeća
Volovi smo. To jeste, ali se ipak možemo ponositi svojim mučnim današnjim radom i zaslugama. Ali ja nisam nikog ubio, nikog ogovorio, nikom ništa nisam ukrao, nisam nikog otpustio iz državne službe, ni kriva ni dužna. Nisam napravio deficit u državnoj kasi, nisam lažno bankrotirao, nisam nikad okivao i hapsio nevine ljude, nisam oklevetao svoje drugove, nisam izneverio svoje volovsko načelo, nisam lažno svedočio, nisam nikad bio ministar i činio zla zemlji. A sem toga što nisam zla činio, činim dobra i onima koji meni zla čine. Uloge tumače: Lepomir Ivković, Zoran Rankić, Milorad Stevanović, Dimitrije Ilić, Vladan Živković, Milenko Pavlov, Zoran Babić, Oliver Viktorović, Dragan Lukić, Bora Nenić, Amela Vučenović, Teodora Viktorović i Nikola Rodić.